To su stvari koje uništavaju zemlju. O čemu se tu radi? Pa tu se radi što taj novac, koji, kažem, nije iz budžeta, novac je došao s polja, kroz kredit nekakav, da li će ga oni prikazati ili ne, ja ne znam, ali vrati se deo novca onom ko je dao. Znači, čista korupcija, čist mito i korupcija i to će moj Vuče, znači, ovo nije crna informacija, ovo je ozbiljna informacija. Ma znam, ali mi se diže pritisak, Miroslave, vi gledate sad moj izraz lica. Sad ću da ti kažem zašto. Znači, ja pripadam tom pokretu MOBA, iz pokreta Svetlo napravili smo taj pokret MOBA. Znači, to su stvari koje se jednostavno lako nalaze. I ako dođe nekad do prelazne vlade, sve će to biti procesuirano. Znači, sve ono što je uzeto od države Srbije, od srpskog naroda, bit će vraćeno državi Srbiji i srpskom narodu. Koliko god to danas izgledalo nemoguće, veruj mi, kogod je ukrao, vratit će. Stajaće pred vratima da ponudi to što je ukrao. Evo, verujte mi. I neće tu proći tako puno vremena. Miroslav, iz vaših usta u Božje uši. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Danas sa nama gost koga prvi put imam priliku da intervjušem, ali sam došao do njega, a i on je ispoštovao našu redakciju. Došao nam je iz Pazove, ovde u Beograd. Jedan od onih ekonomista za koje se kaže da su živi ekonomisti. Ekonomisti koji ne zasnivaju svoje zaključke i analize iz teorije, nego iz prakse. Pa, evo, imam čast da vam predstavim gospodina Miroslava Paravinja. Miroslave, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu, drago mi je što sam vaš gost. Imam samo jedno pitanje, pre nego što pređemo na neki zvaničan razgovor. Da li ste vi onaj Vuk Rosandić što je nekad pevao u grupi Ruž? Ja sam tu imao jedan problem sa vama, reću vam. Samo mi recite da li ste vi taj Vuk. Jesam i hvala Bogu da ste vi izgovorili moje prezime kako treba. Jer obično mi ili napišu na televiziji ili kažu Roksandić. Znam ja za to, ali vi ste Vuk Rosandić. A o čemu se radi? U neko tamo vreme, kad smo bili klinci, sve devojčice su bile zaljubljene u vas i imao sam problema zbog vas. Eto, čisto da znate. Znači, vi ste onaj lepuškasti dečko što je, znači, jeste, Miroslav, pola Jugoslavije. Ako ste vi taj Vuk Rosandić, ne njega, majko, mila, da mi on pade. Izvinjavam se. Nema veze, jeste, ja sam malo proćelavio među vremenom. Pa dobro, godina proizvodnje, zub vremena. Zub vremena koji nekako i dalje odoleva. Meni je čast što sam vaš gost. Miroslave, meni je čast što imam priliku konačno da vas ugostim kod mene u emisiji. Sad, ono što me u startu, znam otprilike koji ste senzibilitet otprilike i znam da imate jedno optimističko nastrojenje u životu i ja volim takve ljude i da ste energični i da ste ekstravertni i tako dalje, ali moram da vas pitam ozbiljne teme, one koje zanimaju sve. U nedelju uveče dobijem neverovatnu informaciju, to sam pročitao na onom bivšem Twitteru, na ovoj mreži X, da se zlato menjalo po istorijskoj ceni u nedelju uveče i da je baš tog dana skočilo za nekih $30. I dobijem istu informaciju da petrodolar neverovatno počinje da gubi trku u odnosu na zemlje BRICS-a. Počinjem da spajam 1 plus 1, 2, 2 plus 2 su 4. Hoćemo mi uopšte do kraja godine imati nešto što se zove neki period mira ili će to biti jedno ekonomsko surovavanje potpuno? Pa vidi, Vuče, da ti kažem, nema više ekonomskog mira. Znači, došlo je do sukoba istoka i zapada. Zapadna civilizacija je godinama, znači, svoj razvoj zasnivala na štampanom dolaru, kasnije na štampanom evru, gazde su iste za jedno i za drugo, uspevali su tamo gde nisu mogli da uđu dolarom, oni su ulazili pentagonom, znači vojnom silom i na silu bombardovali raznorazne zemlje, da ne ponavljamo sad između ostalog i mi smo žrtva tih ludaka sa zapada. Znači nisu oni uvodili demokratiju, to su budalaštine za ove naše lokalce, oni su jednostavno otimali resurse. I moment koji se
znači pre 2 godine kad je počela ta specijalna operacija Rusije u Ukrajini, znači to je presudan moment, prelomni moment gde se istok znači, usprotivio takvom načinu funkcionisanja ekonomije. Imamo na jednoj strani ekonomiju koja se zasniva na papiru, na drugoj strani imamo ekonomiju resursa. Ovi što su na istoku i imaju, hvala Bogu, mnogo više resursa, u sukobu papira i resursa ili ti robe, papir gubi. Papir nema nikakvu vrednost. Novac na kraju ne vredi ništa. Videli smo to kroz istoriju promene papira. Znači, taj novac koji je sad ovde kod nas, za koji se ljudi bore i za koji ljudi gledaju da prodaju sve što mogu, da prodaju čast i obraza, da bi dobili malo tih dolara i evra, to u nekom vremenskom periodu. Ja ne mogu da kažem kada, ali to će jednostavno, neće vredeti. Tako da, sukob je neminovan. Ali to je teza u stvari neminovnog sukoba iz prostog razloga, jer mi imamo ovde, dakle, kako vi rekoste, ekonomiju resursa i ovde imamo ekonomiju štampanja para, pa da li recimo možemo tu da napravimo neku vezu sa činjenicom da mi trenutno u Srbiji ne proizvodimo ništa, a da se pare ulažu u neke budalaštine, doslovce? Pa lepo ste to rekli, ja se apsolutno slažem sa vama. To zlo u Srbiji je počelo još 2000-te, posle onih promena. Ne branim ja onaj režim koji je bio pre ovog režima, ali taj Milošević, on nije bio dorastao momentu istorijskom, našao se na mestu prvog čoveka, imao blesavu ženu i uveo nas je u probleme, da je bio možda malo samostalniji, možda je bilo i drugačijih rešenja, ali mi smo svi svedoci i sve te informacije koje ja mogu da iznosim, ne mogu da iznosim na osnovu pročitanih knjiga ili ne znam nije čega, ne osnovu preživljenog života zadnjih 35 godina. Znači, mi smo videli kada je došlo do promene vlasti šta je ta takozvana demokratska opozicija uradila. Znači, sve što je bilo naše, oni su uništili. To je bio jednostavno nalog sa zapada. Nisu oni tako glupi kao što je neko hteo da kaže. Znači, oni su imali nalog i oni su to radili za pare. Znači, to su bili klasični strani plaćenici na službi u državi Jugoslaviji, pa kasnije Srbiji, i koji su nama uništili kompletno, znači, naše banke, našu privredu, našu poljoprivredu, sve što je bilo naše, oni su gledali da prodaju, da kažu mi smo glupi, mi ne znamo da radimo. Ja kako sam kao klinac još radio u velikoj firmi za uslove Pazove, Lifamu, znači, jednostavno video sam šta znači raditi u velikoj firmi, šta znači proizvoditi, šta znači isplaćivati plate, onda su došli neki Indijanci, ja moram te ružne izraze. A vi ste bili i direktor Lifama, izvinjam se? Ja sam bio jedan od direktora Lifama, komercijalom sam se bavio, znači to je bila jedna velika firma sa 1300 radnika, što je danas nepojmljivo za Srbiju. Mi smo bili mali za Jugoslaviju, ali smo bili veliki za opštinu Stara Pazova, na primjer, 1300 radnika, metaloprerađivačka industrija, neki su možda i zaboravili, radili smo butan, boce, mešalice, nema čoveka koji nije radio na mešalice, to sve naše mešalice bile, krunjače, raznorazne linije za šećernu repu, za poljoprivredu, imali smo širok spektar tih proizvoda. To je sve u određenom momentu kad je došla ta dosovska vlast, smatrano da ne treba da se radi, da sve treba da se proda, da uđu strane kompanije. Kasnije ćemo možda pričati i o nekim stvarima vezano te strane kompanije, kako ih ovi naši stimulišu. Mi smo jedina zemlja u svetu koja investira u strane investitore. Kako to naš kolega Goran Marjanović voli da kaže, a ja mogu tu i navoditi primere, na primjer gluposti na mom terenu samo, koja je ova vlast, koja je ova država radila ili radi za te strane investitore koji ovde dolaze samo sa jednim ciljem, znači da zarade što više i da odnesu što više. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. Ne postoji drugi cilj, a mi šta nam ostane. Tako da to je jedan pogrešan koncept koji uništava i našu zemlju i naš narod. A kako je moguće da nema apsolutno nikakve razlike? Kako je moguće da niko u novoj vladi, dobro, i u X emisija sam rekao šta sve nisam rekao o Vučićevom režimu, o njemu lično i tako dalje, ali kako je moguće da se
ni za malo taj kontinuitet ne prekine tog rasprodavanja zemlje. Stalno ljudi pričaju o rasprodavanju, o prodaji države, o prodaji zemlje, ali to se stvarno dešava. Iz godine u godinu, i niko ništa. Pa taj proces je samo sa Vučićem vlašću nastavljen. Znači, proces nije završen za vreme DOS-a, oni su imali nekakve ustupke koje su tražili, ajde da kažemo, od neke Tadićeve vlasti, čovjek nije prihvatio iz prostog razloga, plašio se. On ima tu normalnu ljudsku osobinu da se plašio, na primjer, u pitanju to Kosovo, a onda je došla vlast koja je shvatila da se ne plaši, da može sve da odradi. Ta vlast, kada je dolazila, nije imala s oproštenjem leba da jede, a onda su postali milioneri i milijarderi, što se može videti. I sva njihova ekonomska, znači baziramo se na ekonomskoj politici, je spolja diktirana. Znači, oni su samo logičan nastavak nekog Labusa, nekog Dinkića, Đelića i ostalih Vlahovića. Znači, oni su logičan nastavak, svim što je sad u strukturi toj nekoj vlasti, nema tu puno imena. Znači, tu se vrti Vučić, Brnabić, Mali i tu se završava otprilike. Pa to kod vas u Beogradu, kod nas nisu ni čuli za njega. To je Beograd. Ni ne znam. Da, možda i Jorgovanka i tu je taj neki kraj. Ali tu nema nikog ozbiljnog vezano za ekonomiju. Znaju oni šta rade, oni su jednostavno plaćeni za to što rade. A mi ćemo jako loše proći i prolazimo, to svi vide. Znači... Jer Branko, sa kim vi blisko sarađujete, mislim na Branka Dragaš, je baš ovde pričao o tome kako vlast zarađuje nevratne količine para, čak i do 1 milijardu evra na godišnjem nivou, od veštačkog održavanja stabilnog kursa evra, dinar-evro. I ja sam to donekle ukapirao kada je Branko to pričao, prvo sam bio zapanjen, a onda u stvari krenući da kopam, znate Miroslave, krenuši da tražim nešto što je pozitivno u srpskoj ekonomiji. Jer malo pa se neko javi pa kaže, dobro Vuče, ti previše po vlasti. Previše po vlasti u mom podcastu koji gleda ljudi koliko gleda i sad treba ja se merim sa Pinkom, N1, Novi Mes i Happyjem koji gleda milioni ljudi svaki dan. Ali dobro, ajde da pronađem nešto pozitivno. Ja ništa pozitivno nisam mogu da nađem. Ne mogu ništa u Expo da nađem pozitivno. Ne mogu ništa pozitivno u Beogradu na vodi da nađem sem onog spoljnog kao malo nešto. Ništa, je to moguće? Pa sad ću vam ja objasniti za taj nizak kurs kako on ubija izvoznike. Znači, evo možete kroz bilo koju varijantu zadnjih 10 godina da pogledate, kurs je stabilan, a sve je otišlo najmanje puta 2. E sad, vi izvozite ovu šolju i ona košta 1 evro. Izvozili ste, napravili ste lep ugovor 2012. 13. i izvozite po 1 evro, nebitno, možete i u komšiluk, kako se zove, u Mađarsku, Hrvatsku, Bosnu, nebitno je. I vi imali ste nekakve troškove, inpute, ulaze, imali ste radnike koje ste plaćali, imali ste struju neku koju ta mašina koja to radi troši. Znači, vi imate neke troškove i uklapali ste se na 1 evro. U međuvremenu vaši troškovi su porasli 2 ili 3 puta. I vi na izvozu od 1 evra na 117 dinara vi imate čist gubitak. Znači, vi ste stimulisani da prestanete da izvozite i da ne dajete tu robu više na strana tržišta. Što je organizovani proces kako bi se uništili domaći proizvođači. Kako ja živim u sredini u kojoj ima jako puno malih proizvođača, naprimjer plastičara, da ne pričam, oni dolaze u taj problem, nizak kurs ih uništava, troškovi rastu. Koliko je struja porasla za zadnjih 1 ili 2? Pa to je strašno. Hrana. Gde su hrana? Znači, nameti, morala je plata malo da poraste. Nekretnine. Sve, ali govorimo o inputima za proizvodnju robe, znači repromaterijal, sve je poskupelo, a vi dalje treba da izvezete po 117 dinara kad se prevede. Znači, to je katastrofa. I na takav način se uništava. To je jedna strana problema. Druga strana problema, strane kompanije koje su ovde, strane banke koje su ovde, na niskom kursu kupuju valutu i iznose iz zemlje. Znači, imate 2 stvari. Znači, ubijamo domaćeg proizvođača i omogućujemo strancu da iznese odavde ogromne cifre novca kroz neku dobit, kroz bilo kakve špekulacije. Znači, oni jednostavno iznose tu valutu i nas sve više osiromašuju.
i sada mi dolazimo u situaciju da, kako ste vi sad objasnili, da isključivo možemo da dovedemo neku bilo koju stranu kompaniju ovde, a pod određenim uslovima koji su nam oni unapred izdiktirali, a još su nam unapred rekli da će da nam pomognu sa finansiranjem svega, samo da nije proizvodnja. Jel sam sad upravo ovde? Da, to je jednostavno dobro pitanje i tako je. Ali ja sad hoću da objasnim, ajde da probam da objasnim jednu stvar. Znači, te strane kompanije koje dobiju novac od nas. Da. Znači, šta je tu, gde je tu poenta? Nije to novac iz budžeta, budžet nema novca. Znači, budžet nema, ja ću to u priči objasniti kako budžet zadnje 4 godine i sad ova 24. Koliko novca fali u budžetu. Znači, pričamo o legalnim prihodima. Znači, nećemo pričati o nelegalnim prihodima za koje mi imamo informacije određene, ali eto, nećemo ih iznositi iz razloga što ne možemo to da dokažemo, imamo iz priče rekla kazala šta rade neki ljudi u ovoj zemlji vezano za nelegalno poslovanje. Ali iz legalnog poslovanja to nije moguće. Evo, sad ja ću vam navesti jednu firmu u Indiji, a sad imamo još jednu, zove se Toyo Tires. To je japanska kompanija koja radi proizvodnju guma. Ona je dobila subvenciju od države 41 milion evra, dobila je od lokalne samouprave Indije 3 miliona evra kroz 67 hektara crnice, znači najboljeg obradivog zemljišta, ajde da kažem, u Srbiji, i dobilo je kompletnu infrastrukturu, znači ono što ide za tih 67 hektara, znači ukupno je dobila 44 miliona evra subvencije od strane države da zaposli 526 radnika. Ako to podelite, dobit ćete, ja mislim, 83.650 evra. Mislim da je tako, da me sad ovi što gledaju, ali tu je negde, znači 83 po radniku. Sad, ja postavljam pitanje, pošto eto živim na toj teritoriji, šta bi se desilo da su indijske zanatlije, kojih ima jako puno u oblasti metala, indijski gumari, kojih ima jako puno, indijski plastičari, kojih ima jako puno, i indijski poljoprivrednici, pošto sam grad Indija ima i okolna sela, sad su ona postala jako popularna zbog vila na Dunavu koji neki grade, a zna se i koji su to, nebitno je, izaće to u javnosti jako brzo. Hacijende. Znači, hacijende, da, u pitanju su hacijende. Znači, šta bi se desilo, na primjer, da je 440 zanatskih radnji, preduzeća, poljoprivrednih dobara, gazdinstava, mladih ljudi dobilo gratis od strane države 100.000 evra. Svako po 100.000 evra. Da li bi tih 440 privrednika malih zaposlilo po 2 radnika? Pazite, to je glupo poređenje. Jedno radno mesto u ovom momentu košta možda 10.000 evra. Ali šta bi se desilo da je taj novac završio na teritoriji opštine Indija? Znači, zaposlilo bi se 1000 radnika, poslalo bi 440 moćnih zanatskih radnji, firmica, malih porodičnih gazdinstava, postalo bi moćno. Ovako, mi su doveli stranca, Japanca, koji zagađuje, smrdi. Znači, mene kad bi natarali da ja sedim ceo dan za pare preko puta te fabrike, ja ne bi prihvatio. Da sedim, znači da mi se donosi svaki sat vremena kafa i sok, ja bi odbio, jer jednostavno smrdi. Oni se time hvale. Znači, vlast se time hvali. Imamo sad najnoviji slučaj, nema ni, ajde da kažem, 2 nedelje. Isto jedna japanska firma, mislim da je onaj drugi deo, prvi nisam zapamtio, drugi je Shoji, zapamtio sam, ja su braća Shoji odbojkaši u američkoj reprezentaciji, pa su poznati, igraju po Evropi dosta, dobila je 2,8 miliona evra da u Indiji opet nešto gradi delove za elektromotore, znači, jednostavno, to je 28.000 po radniku. To su stvari koje uništavaju zemlju. O čemu se tu radi? Pa tu se radi što taj novac, koji, kažem, nije iz budžeta, novac je došao s polja, kroz kredit nekakav, da će ga oni prikazati ili ne, ja ne znam, ali vrati se deo novca onom ko je dao. Znači, čista korupcija, čist mito i korupcija, i to će, moj Vuče, znači, ovo nije crna informacija, ovo je znam, ali mi se diže pritisak, Miroslav, vi gledate sad moj izraz lica. Vuče, sad ću da ti kažem zašto. Znači,
znači ja pripadam tom pokretu MOBA, iz pokreta Svetla napravili smo taj pokret MOBA, znači to su stvari koje se jednostavno lako nalaze. I ako dođe nekad do prelazne vlade, sve će to biti procesuirano. Znači sve ono što je uzeto od države Srbije, od srpskog naroda, bit će vraćeno državi Srbiji i srpskom narodu. Koliko god to danas izgledalo nemoguće, veruj mi, kogod je ukrao, vratit će. Stajaće pred vratima da ponudi to što je ukrao. Evo, verujte mi. I neće tu proći tako puno vremena. Iz vaših usta u Božje uši. Iz vaših usta u Božje uši. Ja vam samo govorim iz razloga što jako dobro poznajem situaciju na terenu. Ja sam svaki dan sa ljudima na terenu, bavići se poslom kojim se bavim, moj posao je isključivo komercijalni, sarađujem s ljudima i slušam razne priče. Znači, i oni koji su nekad bili, kogod je od firmi, znači sad govorimo o firmicama malim, malo većim, kogod je mimo sistema, znači kogod nije u kombinaciji, on ima poslovni problem. Znači, on ima poslovni problem i njemu je bukvalno nož nad vratom. Firma je zadužena, on ima imovinu, ima sve, sad mogu da neke primjere, imam imovine, kaže, 2 miliona, dužan sam 400-500 hiljada evra kredita bankama. Nema daljeg obnavljanja kredita, ne može da podigne proizvodnju, ne može da proda po tržišnoj ceni. Za godinu, 2 dana on nema ništa. A proveo je 30 godina radeći u toj firmi, dizajući firmu. Tako da, moment kad nestane novog novca, znači ja volim taj izraz da koristim, novi novac, kad nestane novog novca, ide bankrot. Sad možemo iz ovoga malo u budžetu, ne znam, da pokažem šta, kako ili izvoliti. Ne, možemo, ali šta me sad zanima, kako ide izgradnja stadiona u Pazovi, ovog, Vučić treba graditi, pošto je u Leskovcu izgrađen, u Bačkoj Topoli je izgrađen, u Zaječaru je izgrađen, i svi oni tipski izgledaju isti i koštaju nenormalno mnogo i uopšte niko ne zna čemu to služi, sem kada dođe Pixi i kaže, pa to je dobro za razvoj srpskog fudbala. Ama čovječe, kad sam ja pročitao koliko samo održavanje jednog stadiona je na mesečnom nivou, a to naravno da neće da moći da podmiri količinu publike koja će biti na tim stadionima, niti cene ulaznice i tako dalje, pa ti vidiš da je to samo rupa bez dna. I zašto su se uopšte ti stadioni gradili? Znate, Miroslav, eto, to vas kao ekonomistu pitam. Luče, jeste vi gledali Nikolu Koju kad peva Nesanicu? Pa kad kaže, gde baš onu najskuplju da naručiš? Tako da, ovde je poenta da taj stadion koji će biti verovatno nacionalno, ja nemam pojma, ja stvarno ne želim da dobijam te informacije, da će on biti u Surčinu, da će biti, to mene ne interesuje. Ali znam da će biti najskuplji. Znači, u pitanju je korupcija. Znači, gde je baš taj najskuplji stadion da se naruči, da se uradi? Čemu tu je poenta da se što više novca uzme, ukrade, da se država što više zadužuje. Ja stvarno mog kolegu Pajevića podržavam, Ivana, u smislu da on kaže da mi uopšte nećemo vraćati te kredite kad dođe moment. Da će oni uzeti našu imovinu. Znači, ukoliko ne dođe do nekih promjena, prevrata, naša sva imovina će otići. Da li će to biti jedan poverilac? Ja u ovom momentu ne mogu da tvrdim, vi znate, tu po Beogradu jedan je došao jako veliki, moćan, prikuplja i ljude. Strani ili naši? Pa strani, BlackRock, mislim. BlackRock, sad se da kažem BlackRock. Pa ja volim nekada izbegavam imena. Dobro, za ovaj strance me baš bilo, pošto BlackRock je... Oni to guraju, znači sve što se, nova ova zaduženja što će biti, to je jednostavno način kako da nam se sve uzme. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. A ja mogu samo tebi da kažem da za 24. godinu, za tvoju informaciju, da ja imam tu sposobnost da pamtim cifre. I to je, možemo kasnije o nekim ciframa, u budžetu Republike Srbije predviđeno za kamatu 183 milijarde 571 hiljada. Ko hoće nek deli sa kursom. Znači, govorim u 183 milijarde 571 hiljada. Nek pogleda, kogod ne veruje ovi botovi, nek pogledaju budžet, pa će vidjeti to tačna cifra. Znači, to je kamata ove godine koju plaća država. Sad mi imamo
i država plaća normalno najnižu kamatnu stopu, ja je ne mogu sad u ovom momentu izvesti, ali kamatu plaćaju preduzeća, firme, kamatu plaćaju građani po najvećoj stopi. I sad vi uzmite koliko novca sad u ovom momentu iz Srbije ide za kamate. To su katastrofalne stvari. A i sad kad sam počeo malo u budžetu, mogu da kažem 2-3 rečenice još. Znači, za ovu godinu predviđen je budžetski deficit od 197 milijardi, govorim u dinarima. Podelite to sa kursem 117, dobit ćete neku cifru. Budžet za ovu godinu je predviđen 2040 milijardi. Znači, nama je kamata 9% od budžeta. Nama je deficit budžeta 10%. A pazite, to je već predviđeno na početku godine. Gde je kraj godine? Znači, taj budžetski deficit mora da izađe na kako se zove, otprilike 2,5 milijarde evra. I onda Mali izađe na RTS i na B92 ili na ove prvo i da kaže... Imamo para, jel? Imamo para, stabilna ekonomija, pohvalio nas je Međunarodni monetarni fond. Pa vidi, Vuče, kako je, znači ti imaš svoje obaveze koje ne platiš. Pare kod tebe u džepu. Sad taj Mali, neću samo da kažeš da to nisu naše pare. Znači evo, ja ću sad reći fiskalni savjet, da ne bi nešto pametovo, znači imate fiskalni savjet koji je njihov. Znači koji je jednostavno prima te benefite što prima sa budžeta, znači ne može biti protiv svojih. Za prošlu godinu budžet nije isplatio 4,8 milijardi evra. Za ovu godinu planiran deficit, evo, 197 milijardi u dinarima govorim, to je 1,7, ne mogu sad izračunam, 8, nebitno. Znači, mi smo startovali sa 7,5 milijardi minusa 24. godine. Gde su pare? Ovo su devastirajući podaci. Ja kažem, moji supruzi, rekao, danas ću da radim jedan intervju, ali pretpostavljam kakav ću doći kući. Neću, ne dam ja. Ne, znam. I kaže ona, pa uzmi za neku lavandu, uzmi. Ma nema potreba. I uzeo sam pola nevotensa za pritisak, to je mimo kad uzem Preksanor, koji mi... Ne znam, ne razumem su lekove, ne pijem ništa. Ali evo sada, sad mi prolazi mi kroz glavu ovi podaci koje vi sada citirate i koje će gledaoci čuti i koje će moći da procesiraju, koji će moći da pokažu nekom prijatelju, da vrate, da poslušaju ponovo. I onda gledam njega, Vučić je pre jedno 7-8 dana, koji je na RTS-u ujutru, nego u 10:15, profesor Ratko Ristić me pozove i kaže, gledaj ovo. Kaže, Vuče, moraš da vidiš ovo. Kaže, prešao je crvenu liniju. I on na tabli objašnjava kompoziciju kvantnog skoka u budućnost i finansijsku stabilnost. I ja sad slušam šta se krije, mislim, kako jeste, i pitam se, hoćemo mi uopšte da doživimo tu 2017. Ovu 2027. kada dolazi ekran. Pa vidi, Uče, da ti kažem, on se ne obraća meni i tebi, on se obraća svojima. Nažalost, ja moram da kažem, oni su malo glupaviji. Veruju, ali su glupavi i sad može neko se naljuti, ali ja to tako stvarno mislim. Ja imam situacije nekad kad sedim sa mojim drugarima u kafani i pričam o raznim stvarima, da tako neko dođe pa, šta ti, ovo BDP, ovo čovjek nema pojma u životu, čuje nešto na televiziji i lupeta. Znači on se obraća svom biračkom telu, on laže. Znači ja ne volim da biram reči kad me neko, znači u godinama sam kad isključivo biram svoje društvo i kad jednostavno kad mi neko ne odgovara, ja mu kažem da mi ne odgovara, da se udalji, ne želim sa njim ni da raspravljam. Tako isto sa tim narodom kome se Vučić obraća, ja stvarno nemam ništa sa njim. Verujte mi. I ne želim, znači ja nisam ovdje da ih edukujem i nisam ovdje da ih ubeđujem. Ne interesuje me, ako možeš to da prihvatiš. Znači to je moj stav. Ja imam svoj stav o njima, on je jako poražavajući za njih. Bez obzira, mogu da me pljuju, mogu da reći šta hoće. Znači, jednostavno me ne interesuje. Ako nemaš u glavi, vreme koje dolazi će biti munjevito u promenama. Tako da nije ostalo puno vremena za te sve stvari. Nije. Kad je ekonomija u pitanju.
mi to, Miroslav, vi kad kažete ti koji ga slepo, fanatično slušaju do samog kraja i stalno su, kako rekao ste, glupavi, niste baš rekli glupi, to je samo, malo ste ga zašećerili, ali kako on sad ne vidi da sad za recimo 1000 dinara ne može da kupi u Maxiju ono što je mogo pre 2 meseca, pre 6 meseci, pre godinu dana, sada može da kupi recimo 5. deo onoga što je mogao da kupi pre 3 godine u Maxiju za 1000 dinara, ili recimo pola od onoga što je mogao da kupi pre 6 meseci. Pre 6 meseci u Maxiju, koja je najrasprostranjenija franšiza samousluga u Srbiji. I sad, plata mu se ne menja. Znači, sve. Sad na sve to poskupljenje struje, na sve to poskupljenje svih javnih komunalija, jedino što nije poskupilo, to je ova garderoba. To stagnira, ali šta god da se uhvatiš od hrane. I onda on vama dođe i kaže, kako ti o njemu pričaš, pa vidi ti BDP, ne znaš šta je BDP uopšte. I sad kako tom čoveku, to znate kao kad muž uđe i vidi da žena s 3 muškarca u njegovoj sobi, a ona mu kaže, nije kao što ti izgleda. Veruješ mene svojim očima, jel? Da. Izvinite se što sam pričao, to mi je fenomen, znate. Evo, ja ću da objasnim, na primjer. Znači, spreman sam da sednem, ja sam njih 6 njegovih ekonomista i da dokažem da je zadnje 4 godine BDP lažiran najmanje 20 milijardi. Najmanje 20 milijardi. On je ove godine prikazao BDP na 69 milijardi. Evo, ja ću sad tebi, pretpostavljam, ti si laik za ekonomiju, znači, govorim sad o 22. godini, BDP je bio 60,3 milijardi. Govorim o evrima. 23. je završio na 69 milijardi. A možeš da me pratiš? Rast je bio, realni rast je bio između 2,2 i 2,5. Molim vas, uzmite digitalno, izračunajte na 60,3 i dodajte 2,5. Evo nek bude. Koliko ćete dobiti? 1.200.000.000 miliona. A mi smo dobili 69. Kako? Znači, u čemu je poenta? Sad ću objasniti. Znači, prvo da objasnim šta je BDP, da bi naši gledalci znali, pošto masa gledalaca nema pojma šta je BDP. Čula je za to, ti svi koji ga brane, oni nemaju pojma. Znači, BDP je sve što se u toku jedne godine proizvede na nekoj teritoriji. I sve realne usluge koja se obave. Realne usluge su svaki turizam, svaki, kako se zove, ugostiteljstvo, realne usluge su naši ovi programeri koji prave nekakav novac. I mi to sve kad saberemo, po Vučiću dobijemo 69 milijardi. To je apsolutno netačan podatak. To je nominalni zbir, pratite me sad, nominalni zbir žiro računa ili tekućih računa. Pa to je van pameti. To što je on prikazao, ili mi trgovci bi rekli, to je ukupan promet države. Ali iz tog prometa nije isključen inflatorni faktor. Znači, prikazan je taj BDP po tekućim cenama, znači nominalno u odnosu na prethodnu godinu. Pa sad, šta smo mi imali sa strujom ove godine? Bilo skokova da umreš. Znači, jel pričamo o skokovima hrane da umreš? Znači, on prikaže inflaciju na 12%, a roba je skočila 30%. Evo reći vam iz grada, šta smo komentarisali, nema više u gradu da se kupi, ne znam, sva mesta koje prodaju giros, koji je onako skup prilično, nema više svinjskog girosa. Sad, tamo gde sam znao da je ovaj svinjski pileć, ima samo pileć. A ovi drugi koji su tu i tamo, samo pileći. Ja kažem, šta ćete posle ovoga? Giros od soje. Veštak, vi u Beogradu ste navikli, pa ćete veštak jesti. Eno, štampaju nam u fabrici Nestle već iz štampača mesa. Znači, Vuče, to je sve, ti podaci su frizirani i oni služe narodu, da se narod igra. A ja imam sasvim prostu računicu. Znači, koliko smo robe izvezli, mogu da kažem, PDV, sad saslušaj ovaj podatak, pošto sam još uvijek na budžetu, a našim gledalcima, pošto oni, ja znam da će kritikovati, ali ja kad kažem podatak, znači ovo je njihov državni podatak, nije moj. Znači, već sam rekao da je budžet za prihodna strana budžeta za ovu godinu predviđena da 2.040 milijardi dinara. U tome PDV učestvuje sa 908 milijardi dinara. PDV na svu ovu robu kod nas koja se prodaje. Sad kad vam kažem strukturu,
908 milijardi, 769 milijardi dinara je PDV na uvezenu robu. Znači, plaća se na carini, na granici. Jasno. Znači, 138 milijardi PDV na domaću robu. Znači, kad stavimo to u proporciju, dobijemo 85-15. Znači, sad pazite, tih 15% to je domaća roba. Ali, pošto i PDV na ovu uvezenu robu, sada ne bi zbunjivo naše gledaoce, znači ova strana roba kad uđe u dalji proces i na nju ima nekakav PDV koji ode na domaću robu faktički. Ovo je ono što se naplati na granici. Znači ovih 769 milijardi, to je roba na carini i ona se u sklopu carinjenja se plati PDV da bi ona ušla. Pogledajte samo tu proporciju, neka bude 15-85. To je kriminalna disproporcija. Znači, u čemu je poenta? Čiju mi ekonomiju, čiju mi privredu razvijamo? Znači, 15% je srpska roba. Uđite bilo gde u bilo kakav market, ne mislim samo na hranu, uradi sam, bilo šta, boje, lakove. Znači, uđite i tražite srpski proizvod. A kad nađete srpski proizvod, onda pogledajte ko je vlasnik u Srbiji. Znači, to je ta neoliberalna ekonomija koja ima zadatak da nas završi, da nas uništi, da nas pretvori u robovsku radnu snagu. Šta je naša uloga? Šta je moja uloga? Znači, zbog toga samo imam problema u životu. Znači, samo imam problema. Naša grupacija ekonomska se sa tim ne miri. Zato nas niko ne voli. Zato smo svima problem. Ja sam imao 1000 puta situaciju da Dragaša napada neka budala, ja se tako izražavam. Dobro. Znači, nećemo psovati, ali kaže, radili ste privatizaciju. Nije radio privatizaciju, ja sam bio član te ekipe 20 godina. Znači, samo što nisu me poznavali. Branko me poznavao, ja sam bio iza. Čovek kupi od ministra nekog koga su, na primjer, zvali Dupe. Nadimak mu je bio Dupe, do svog ministra, neki njegov, ajde da kažem, rođak. Možda rođak, možda kumašin, nemam pojma šta. On kupuje 1, 2, 3, 5 firmu i kupi firmu za neke beznačajne pare i daje odmah pod hipoteku da bi kupovao drugu, a Branko ne uspe, ili naša ekipa ne uspe kao male akcionare, da jednostavno ne možeš sa sistemom da se boriš. I onda on kaže, ti si nam, kaže, uzo firmu. A ministrov rođak kupi firmu za džabe i on je vlasnik firme, on napada Branka. Znači, meni to muka mi je, znači, od takvih ljudi i mi kao narod zaslužujemo ovo što se dešava i ovo što će se dešavati. Zato što smo pokvaren narod. Taj koji to priča, on sve zna. Ali on, eto, ima neku, da li je bot, da li mu je... Kako pokvaren narod? Ja sam napustio posao u Americi, posao u Engleskoj, došao ovde, dobro, nije mi žao, volim Srbiju najviše na svetu. To je moj narod. A koliko smo pokvareni? Pa mnogo loš narod i mnogo pokvaren narod. Čast, znači, evo, ove kanale, između ostalih tvojih kolega, to prati jedan broj ljudi, taj broj ljudi, oni vide šta se dešava, ali su malobrojni su. Tako da, jednostavno, možda smo zaslužili to što nam se dešava i što će nam se desiti. Šta nam se dešava do kraja godine, molim vas, Miroslave? Pa sa ekonomske strane? Da. Pa i dalje će ići rast cena, oni će pokušati da zaustave, međutim cenu hrane ne može da se zaustavi, cena energenata, mi vidimo, ja mislim da oni imaju nekakav dogovor, još jednom struja da poskupi. Da imaju dogovor sa ovima što si ti spominjao, izvini vi, MMF-om, znači struja još jednom mora da poskupi, ona se priprema. Znači, ona se priprema za neku prodaju, videli smo tamo da je sve to pretvoreno u neki DOO, da su dovedeni neki Norvežani. Zamislite, Norvežani brinu, mi dobijamo u strukturi struje 70% iz termocentrala, znači ugalj se loži, 30% iz hidrocentrala. Ja postavljam pitanje, da li Norvežani imaju termocentrale? Ako nas uče kako se loži ugalj, jel? I, znači, to je igra, to je prevara. Ja nisam iz te branše, nisam iz tog faha. Kolega, kako se zove, Dragan Radović, on ima kompletnu analizu koliko se krade u EPS-u i koliko se umanjuje vrednost EPS-a i kako i na koji način to treba da se odradi, tako da ako budeš imao
budete u situaciji da razgovarate sa Draganom Radovićem, on će to objasniti, ja ne bi stvarno dalje da idem, ali igrarija je. Znači, do kraja godine imamo sigurnu inflaciju, imamo jedan veliki problem po meni, a to je šta će se dešavati u Ukrajini. Znači, to je jako veliki problem koji će se ovdje odraziti. Sad ću probati sa mog ličnog stanovišta da objasnim, ne mora niko da se složi sa mnom. Svakako. Znači, mi imamo situaciju u Ukrajini da se jednostavno vidi da Ukrajina gubi. Dovoljna količina naoružanja, dovoljna količina momaka na frontu više u Ukrajini ne postoji. Dovoljna količina u budžetu Ukrajine da bi se plaćali ljudi koji ratuju, da bi se plaćale one porodice koje su ostale, moraju neki dinar da dobiju, moraju da žive. Znači, mi toga nemamo. I imamo najave da će Ukrajina bankrotirati s jedne strane, a sa druge strane da je vojno nesposobna da održi linije fronta. S druge strane, Rusija je sve žešća, postoji odgovor na to zašto je Rusija sve žešća i zašto ulazi novo naoružanje. To je razlog što na ratištima, na linijama ulaze Poljaci u ogromnim količinama, preobučeni, znači u, Ukrajince, što već ulaze Nemci, što Francuzi dolaze i Rusi su sve agresivniji. Šta će se tu dogoditi? Po meni, ubeđen sam, znači to nije trebalo ove godine da se desi, ali desit će se jer linija fronta puca, da će ove zapadne zemlje od Poljaka, od Nemaca, od Francuza i nekih drugih, da će jednostavno ući gore na severu, to je 100%. Šta će se dešavati na jugu, to nas isto, ja ću sad ispričati. Mislite da će Rusi, ući će NATO. Očekujem da će NATO ući u Ukrajinu. Mi imamo jedan problem. Zvanično da će. Mi imamo jedan problem, ja ću ga izneti, mislim da ga niko nije izneo. Ne mora niko da mi veruje, ja to tako gledam. Znači, skoro je bila ta neka konferencija u Tirani, ukrajinska konferencija, gde je Vučić svašta ispotpisivao, između ostalog član 9 mislim da je član 9 govorio da eto, može neki Putin, nije baš napisano Putin, ali je napisano da se privede pravdi ili tako nešto. Znači, imali ste izjave onog malog Brnabića da će jednostavno Srbija stati na stranu Ukrajine. Imali ste Vučićevu ženu koja je išla po Ukrajini, tamo neka Kijevsko-Pečerska lavra. Znači, imali smo svašta i poslije toga je došao nemački ministar odbrane Pistorius. Šta će nemački ministar odbrane u Srbiji? Pre svega, svi koji slušaju treba da znaju da ministra odbrane ovih zemalja Evropske unije ne postavlja premijer, parlament, postavlja ga NATO. I imali ste izjavu Plenkovića da za sada ne trebaju Hrvati za Ukrajinu. Imali ste izjavu ovog novog Crnogorca, ne znam kako se zove, Milovog, malog. Imali ste izjavu da za sada ne trebaju Crnogorci za Ukrajinu. Šta vam to govori? Znači, evo, ovako, svi koji su pametni mogu da izvedu zaključak da sve to što je bilo u Tirani, tamo je bila i Moldavija, tamo je bila, mislim da je bila i Gruzija, bile su ove bivše jugoslovenske zemlje i Albanija. I to je to bilo i oni su dobili komandu. Bojim se da će svi ti, uključujući i Srbiju, morati da daju momke za neki, ajde nazovi ga, južni front. Eto, to je moje gledište. Možda će me neko ko se razume, ja sam, bio učesnik rata i imam neko svoje viđenje i evo, to je moje viđenje sad u ovom momentu da će možda trebati i srpski momci za južni front protiv Rusije. To je najgore što može da se desi u državi Srbiji u nekom vremenskom periodu. Ne postoji ništa gore. Mislim, on nije... Ne moram da sam u pravu odmah da kažem. Pa niste... Samo iznosim svoje mišljenje. Niste prvi koji je izašao sa takvim nekim procenama. Ja lično cenim čovjeka kad izađe sa procenama. Najviše me nervira onaj koji stalno hoće da je na sigurnom, a voli da pametuje i da ga slušaju. Daj mi, čovječe, procenu, pa ako pogrešiš, budi 60% u pravu, svi ćete gledati ponovo. Nego što hoću da kažem, on nije uveo sankcije Rusiji. Sad to ovi koji apologete Vučićev, oni koji to stalno potenciraju, eto viš nije. Kako čoveče da uvede kad je 90% naroda protiv sankcije Rusije? Pa ne bi ovoliko imao glasova na izborima. Pa SBS bi samo nešto spomenuo Putina u kampanji,
a on uveo sankcije, oni bi umjesto 6 imali, ne znam, 18%. Mislim, zna on šta radi. Nije on lud. On ne uvodi Rusima sankcije zato što smatra da su to naši drevni pravoslavni prijatelji i jedan narod i država koja je uz nas u odnosu na NATO, nego zato se plaši ovde situacije u Srbiji. Zato im ne uvodi sankcije. Mislim, to je sad moje mišljenje. Tako je, apsolutno ispravno mišljenje. I naravno onda, sad, to znaju i Rusi. I onda oni bi sad podržavali bilo da je, znači, sad ću da preteram, da je Hitler vodi Srbiju trenutno, ali da je raspoloženje u nemačkom narodu, da je 90% Nemaca su za Ruse. Taj Hitler ne bi morao da pisne, a Rusi bi rekli, vidi, mi te podržamo, zato što mi podržamo srpski narod. Ali to ovi Vučićevi prevode sebi, Putin podržava Vučića, znate, Miroslav, budalaština. Šta me sada zanima dodatno? Kako mi da se rešimo ove bede? Ja mislim da će biti ovo kako vi pričate. Kako da se rešimo? Vlasti? Da. Pa evo, mi u Mobi imamo rešenja. Znači, stvarno smo počeli da rastemo neverovatnom brzinom da, mislim da je Branko, da li danas, da li juče, da mora da daje neku izjavu ko stoji iza nas. Znači, iza nas apsolutno ne stoji niko. Znači, nemamo nikakve, mi smo jako puno dobili, znači, iz pokreta Svetlost dolaskom profesora Duška Kuzovića i Davora Kalažića smo Davor je stvarno diplomata. Dve ozbiljne glave koje mogu da okupe. Da, za nas je, znači mi smo svi laici, kad je politika u pitanju, ja sam totalni laik, znači ja mogu da kažem neko svoje mišljenje, ali Davor je stvarno prva liga i mi smo jako puno dobili time i dobili smo ogromnu gledanost, zastupljenost na svim kanalima. Mnogo ljudi gleda ove internet YouTube kanale i oni ni ne znaju da su to 80% u ovom momentu ljudi koji su u Mobi. Znači, to su naši ljudi i širimo se. Do kog nivoa ćemo mi doći, ja to sad ne mogu da procenim, ali jednostavno potrebna je promena, ona neće naravno ići lako, ne može se na izborima. Ja sam i tu radio neke analize, ne analize, nego stvarno dokazivao. Znači, ja broj kad napišem, ne može niko da ga obori. Zato što je... Kako to mislite, Miroslav? Pa jednostavno, to je moja struka. Ja sam diplomirao na Ekonomskom fakultetu statistiku. Znači, bio sam, neću sada pričam, diplomirao sam normalno 10-kom, profesorka je bila najbolja na teritoriji Jugoslavije, Žižićka, svi su je znali. Znači, ja sam jednostavno objavio na našem kanalu koliko je mrtvih bilo na biračkom spisku na ovim zadnjim izborima. Znači, nema nikakvog foliranja, matematički dovedeno. Mi smo imali 1.077.245 mrtvih duša ili nepostojećih duša. To ne može niko da obori. Znači, ne može niko da obori. Da ne objašnjavam sad, postoji taj... Miroslav, da niste malo preterali? Ne, ni jedan. Znači, ja mogu napamet sad da kažem šta sam radio i postoje te tabele. Znači, na biračkom spisku je bilo 1.077.245 mrtvih ili nepostojećih duša. Bojkotujmo lažne i nameštene izbore. Na to svako po svojoj potrebi može da doda 400, 500 do 800 hiljada ljudi koji nisu u zemlji. A za koje vlast ima informacije, jer nisi preleteo granicu, izašao si sa zvaničnom ispravom i ti si evidentiran onog momenta kad si izašao iz zemlje. Postoji centralni program koji registruje da si otišao iz zemlje i oni imaju taj spisak. Znači, nečiji brat je radio sve te programe i on sve to ima. Znači, postoji to, pogledajte na Mobi, pogledajte bilo gde, znači jednostavno dokazano šta sam koristio sam njegov popis koji je zvaničan, sve državne podatke, ništa nisam izmišljao. Koristio sam broj umrlih u periodu, znači 11. i 12. mesec 22. pošto je u 10. mesecu bio popis i koristio sam celu godinu broj umrlih za 23. godinu, zatim sam broj maloletnika u komad izbacio, odbio sve to i dobio da je birački spisak Vučićev trebao da ima 5.422.000. Kad od toga odbijete, znači toliko je trebao da ima, od toga, znači od 400 do 800 hiljada ljudi nije u zemlji, mi nemamo taj podatak. Zadnji podatak je bio iz 2019. da je 504.000 sa srpskim pasošom bilo u zemljama Evropske unije.
Znači, gde je Rusija, gde je Amerika, gde je Afrika, znači, samo u zemljama Evropske unije oni ovaj podatak imaju, ali ga ne objavljuju zato što ga koriste u procesu glasanja. Znači, jednostavno, to su tačni podaci, on je izašao sa spiskom 6.500.000 i nešto i kad odbijete od ovoga, dobijete 1 milion, znači 100%, 0,77, 245 je, znači, ljudi na biračkom spisku nepostojećih. A zašto onda, Miroslave, od svih stranaka koje su ušle u parlament ili koje su se pojavile na ovim sada zadnjim izborima kao kandidati za parlament, naravno, svi ovi koji su bili na listi, zašto niko od njih ne spominje sređivanje biračkih spiskova? Pa svi oni imaju istog šefa. Znači, ja imam tako odbojno mišljenje prema političarima svih vrsta. Znači, ovo su elementarne stvari. Ovo što sam ja uradio, to može da uradi bilo koji moj kolega za, ajde da kažem, za malo je teže vaditi neke podatke, ali eto, za par sati. Znači, to su, jednostavno, ti ljudi nemaju interesa. Znači, njihov interes je novac. Taj dolar. Znači, njihov interes je novac koji oni dobijaju da igraju. Znači, oni igraju predstavu za narod, za pare, za velike pare. Tako da, zato je naš problem to lično. Onda je sve igrokaz. Onda su izbori igrokaz. Moj izlazak na izbori, dobro, ovoga puta nisam izlazio, ali sam izlazio svih prethodnih godina. Znači, svaki rezultat je u suštini onda fingiran, ako je istina da nam ovo što ste vi ispričali. 100% istina, neka neko obori, ja to iznosim javno, znači objavili smo to, neka neko izađe i kaže ovaj laže, ja sam spreman da se izvinim, ali zato isto tako, taj koji to zna da ću ja to sve ne demantovati, nego to je jednostavno lagan podatak za iznošenje. A zašto? Jel onda tu imamo neki problem sa Beogradom, jer u Beogradu može toliko se pokrade, vidimo da se nije nešto bilo Vučiću povoljio ovaj rezultat? U Beogradu? U čemu je poenta? Aj sad ja to nekako... Laički. Laički i nešto na bazi iskustva i na bazi kafane. Dobro. Znači, republički izbori u Srbiji se uvek nameštaju. Način prikupljanja džakova, znači, ja mogu to na mojoj Pazovi da objasnim, pa će svi naši... Ajte, molim vas. Evo ovako, znači, Pazova pripada Sremskom okrugu i sad tu, ja mislim, ima 8 tih opština, Pazova, Inđija, Ruma, Pećinci, svi ti džakovi se skupljaju u Mitrovici, u Sremskoj Mitrovici, to je okrug, Srbija ima 29 okruga. U Mitrovici, u slobodno vreme, znači pouzdano znam, je dolazilo do zamene džakova. Gde je problem? Prva, druga, treća partija ili četvrta, da li ona dobija onaj zapisnik. Ti si negde drugi, vlast je prva, negde si četvrti, negde si sedmi. Tamo gde si sedmi nemaš papir, nemaš dokaz. Onda Slobodan Milošević je menjao te džakove na putu od okruga, od Mitrovice do Beograda i usklađivao zapisnike. I ti si na lokalu dobio onako kako jeste, ali do Beograda se to sve promenilo. Isto je to nastavljeno i u periodu ovih dosovskih i ovih sad Vučićevskih vlasti. Imate tu Radulovića koji je svojevremeno, kada je to bilo pre godinu, 2 dana, napadao. Nijedan se, znači, taj džak ne slaže sa zapisnikom. I to je igrarija. Lokalni izbori, ako imaš one koji kontrolišu, oni budu u principu legalni. Ako imaš one koji kontrolišu, ne ulazim u to koliko si praška dobio, koliko si kafe dobio, koliko si dobio novca, paštete, koliko si na poslu ucenjen, koliko si morao da slikaš. Znači, ne ulazim u to ne ulazim, govorim o papiru. Znači, lokalni izbori, ako ih iskontrolišeš dobro, su takvi. Zato mu je problem možda sa Beogradom. Problem Beograda je 80.000, toliko mu valjda fali. To su neke nezvanične informacije. Znači, na beogradske izbore maksimalno može da izađe 800.000, 80.000, to je 10%. To je 10%. Znači, njemu da bi pobedio treba 401.000. Ako izađe 800.000, može izaći i manje. I on jednostavno, ovo što je naš kolega Davor Karajžić uradio, znači, oni idu navodno po
Kažete gledalcima šta je uradio, pošto nisi imao Pa uhapsio je kako se zovu... Stranačke neke funkcionere tamo. Stranačke funkcionere koji su dolazili sa spiskovima, sa matičnim brojem građana, išli po zgradama i evidentirali ko gde živi, čiji je stan prazan, pošto su na onim nekim prethodnim izborima znali da prijave po 100 ljudi na jedan stan ili 50 ljudi ili ne znam nija šta na lokal, na trafostanicu. Oni su sad jedan novi sistem uveli da na prazne stanove prijavljuju neke ljude koji, prazne stanove, ljudi su na polju i šta ja znam, verovatno je ta igrarija, tako da je tu akciju od vrata do vrata za mene i brata presekao Davor Kalajžić i svaka mu čast za to. Mislim, da ljudi sad ne razumeju doslovno, uhapsio, koristimo onako žovijalni izraz, ali zatvorio na vrata od zgrade i snimao sve ove što su došli da to rade. Onda se tu pojavio neki iz PIO fonda, neki bitniji, pa je onda i on završio u tom zatočeništvu, pa onda došla policija da ispituje Mladena, pa ovoga, izvinjam se, Davora, pa onda ove, pa su i on je zvao policiju, i oni su zvali policiju, to je opšta gungula, uglavnom u toj zgradi se više nisu pojavljivali u tom kraju uopšte, posle toga. Pa prednost Davora je što on jako pametan čovjek koji sve to zna, ja sam tu laik, ja ne bi tako postupio, verovatno, ne bi ni znao, možda bi se pobio, ali tako ne bi postupio, tako da Davorova je prednost što on to zna, jako puno smo dobili sa tim ljudima, to je fantazija, znači on je uradio sve po zakonu, tako da nikomu ništa u tom momentu nije mogao. I to je za nas kao pokret. Jedino što, eto, to nije prikazano na televizijama, čak je negde bezobrazno prikazano da je on Đilasovac. Što su takve budalaštine da je to strašno. Ali eto. To je deo celog igrokaza. Svako ko je protiv Vučića, on je Đilasovac. Da. A mi smo između jednih i drugih i trećih. Znači, ovi treći što se pojavljuju kao patriote, oni samo treba da tu patriotsku opciju, koja je ogromna u Srbiji, treba da kanališu i da zaustave, da ne bi došlo do nekih nereda kad dođe vreme. Aha, to hteo da vas pitam, Miroslave, pošto ste rekli da će se događaj menjati munjevitom brzinom i da će se sve dešavati, sve će ići na gore munjevitom brzinom. Ja ne vidim, da se razumemo, ja mnogo više pratim geopolitiku, za ekonomiju sam zaista laik, vidim ja da svi se trude koji su konstruisali Ukrajinu kao vazalsku državu da rat eskalira. Znači, to bez danjeg, to sada možda vidi malo dete. Mislim, šta me sad interesantno? Da li će uopšte doći do ovog ekspa? Mi imamo od ovog momenta do tog čuvenog ekspa za koji će država da se zaduži 18 milijardi evra, milijardi, i još nekih 3 godine. I to bi bio, onako se kaže, ekser u Sanduku, u Kovčegu, na finansijski leš Srbije. Da li će do tog ekspa doći ili postoji mogućnost da se spasemo od te tragedije zvana ekspo? Pa sad ja mogu dati i ovakav i onakav odgovor. Znači, ako se budemo spašavali do ekspa, znači da je situacija u Evropi jako, jako teška. Znači da će eskalirati sukob između NATO-a i Rusije. To može zaustaviti priliv novca, to može dovesti do velikih problema. Mi smo zemlja koja, ako nema novog priliva novca, jako brzo će bankrotirati. Znači, novi novac, šta znači, to su krediti, to su s polja, to su štampanje obveznica ako ima ko da kupi i mi imamo to neko crno tržište gde se oni snalaze sa raznim robama. Tako da, ukoliko tog novca ne bude, mi smo u bankrotu. I zato svi ovi koji, ajde da kažem, pljuju naš pokret, treba da znaju, sve dok ima zaduživanja, nema bankrota. Znači, sve dok ima zaduživanja. A ovo je završni udarac koju taj zapad nama zadaje, tih 17 ili 18 milijardi koje navodno treba ovde da se ubace da bi se na nekoj ledini u Surčinu pravilo 250.000 kvadrata. Ja moram ovde da se vratim, pošto se sećam nekog događaja od pre skoro 20 godina. Jedan ministar je kupio ovde u Beogradu, ušao u posed 250.000 kvadrata poslovnog i stambenog prostora, ušao je u posed za 100.000 evra. Šta znači ući u posed? Znači da od sutradan raspolažeš lokalima, raspolažeš magacinima, otpuštaš radnike i izdaješ. I onda je taj objekat je tada vredeo 43 miliona,
Mi smo ga radili, moj kolega Dragan zna o kome pričam, ja ne bi pominjao imena, ali to je sve zapisano. Znači, tad je vredelo 43 miliona, čovjek je ušao za 100.000 evra u posjed i kasnije sve rasprodavao i izdavao i plaćao neki deo koji je daleko. Bilo je tu i ovi koji su se ugradili dosta. Jako je bitan ministar bio, bitan je igrač, tako da ništa nije zaboravljeno i sve to što je uzeto od države, to će se vratiti. Sad da se vratimo na ovo što Vučić hoće da gradi u tom selu Surčinu, znači hoće da pravi neki vašar, to je sajam sporta, muzike, ja ni ne znam čega, taj ekspo. Stvarno, ni ne trudim se da znam, ali u principu... Šarena lažu. Šarena lažu. U principu, danas je 3. kada snimao vašar u Rumi. Ja se juče volim da ide na vašar u Rumi, znači, taj vašar je star jedno 280 godina, a prodavci u blatu prodaju. Znači, ne može da se asfaltira, a ti ćeš da trošiš za neki novi vašar surčinski tolike novce. Sad, po nekim ovim izvorima, i vjerojatno se tačni, on pokušava da progura sve moguće u taj vašar iz razloga da nema tendera, iz razloga da ako gradi stadion, ako gradi bolnicu, da li će da gradi, ako bilo šta da gradi, on to pokušava da progura, da nema jednostavno nikakvih tendera, direktna pogodba, znači krađa ogromna, mito ogroman, sve ogromno. Ako se to ikad izgradi, znači to će zvrljati prazno i ničemu neće služiti i neće moći da se održava. Ovdje nikog ne interesuje kad nešto izgradi, da li će to moći u budućnosti da se samo sebe otplaćuje. A mi ćemo biti toliko zaduženi, evo, na nekoj najmanjoj kamatnoj stopi 6,5%, koliko je danas. Je to najmanja? Pa mislim da sad da je to najmanja kamatna stopa sad u ovim uslovima. Za ovu godinu referentna kamatna stopa Evropske unije, ja mislim 4,75%. Znači, to je neka kamatna stopa po kojoj bi se mi zadužili. Znači, to je najmanje 1,2 milijarde. Da. Kamate. Godišnje. Ja sam malo pre rekao 183 milijarde dinara, 571.000 je kamata za ovu godinu. Ona raste iz godine u godinu. Znači, za ovu 24. godinu rekao sam cifru. Znači, država ulazi u takve probleme da to više niko ne može da isplati. Šta će biti? Pa bit će ono što kaže Ivan Pajević. Imate nacionalni park Fruška Gora, pa ne treba to nama. Imamo Kopaonik nacionalni park, pa šta će to nama? Ko ide još na Kopaonik kod nas? Pa ne znam, imamo Vojvodina vode, šta će to nama? Srbija šume, pa ni to nam ne treba. Pa nam ne treba ništa. Znači izvršitelji? Jednostavno doći će onaj što je dao novac, taj novac štampani, doći će i uzet će ti imovinu. I tako ćemo mi verovatno doći do tog nekog nivoa da postanemo u sopstvenoj zemlji nekakvi robovi, ako se to dalje nastavi. Veliki izbor nekretnina, kuća, poslovnih objekata i placeva pogledajte na sajtu www.pokretisvetlo.com. Tako da, to je neko moje viđenje, sad ne mora ja ni da sam u pravu, ali samo lud čovek u ovim uslovima bi investirao u nekakve nebitne objekte. Ko trči za loptom sad? Koliko gledalaca ima prva liga ova? Ja pratim fudbal i košarku. Ja sam bio sportista. Znači, fudbal igrao sam odbojku dugi niz godina, bio trener, bio svašta. Fudbal sam pratio. Ali ja fudbal više ne pratim iz razloga, ne znam 3 igrača u zemlji. Ne znam, jednostavno, to više niko ne gleda. Kod nas je to, znači, beznačajno, rezultata nema nikakvih. U ostalim sportovima se još i držimo nekako, ali u fudbalu se nigde ne držimo. I ti ćeš sada praviš stadione od milijardu ili šta ja znam. Znači, to su budalaštine. To je jednostavno spolja nametnuto, s jedne strane da nas unište, s druge strane da se uzmu dobre provizije. Ima raznih priča za provizije koje su uzimale ranije, za novac koji je negde napolju sklonjen, da li je u Rusiji, da li je ovde, da li je onda, većina tog novca je blokirana. Sve te offshore zone koje postoje i da naši indijanci pokradu pa iznesu, to je sve pod kontrolom gazde i to nije tvoj novac. Tako da, I kako ćemo onda, ako ne možemo da smenimo... Ok, da li bi MOBA izašla na izbore ukoliko bi, recimo, bio sređen birački spisak? Pa najelementarnija stvar je birački spisak, a onda idemo na medije. Znači, ima milion stvari koje su... Znači, moj fah je, eto, ta statistika i ja sam pokazao da ima u biračkom spisku, znači, 1 milion, kako se zove,
1.077.245 ljudi više na biračkom spisku. Sad idemo na medije. Kako da idemo? Znači, prvo birački spisak, to može se uradi. To programeri u svakoj opštini mogu da urade za 7 do 14 dana. I manje. Pa to je, Branko, to je 10 dana, recimo. Naša deca, ne treba nama tu nikakvi stranci. Znači, klinci, programeri od 25 godina to završe za nešto novca, daj njih 3, 4, 5, plati im i to je, znači, smešna stvar koja vlast koristi iz razloga što im to treba. Ali niko to ne potencira. Pa nema potrebe. Imate 50 listi na izborima, niko... Pa nema potrebe. Ali niko Miroslave ne potencira birački. A zašto bi? Pa oni rade svi za... milion mrtvih. Oni rade za pare. Znači, politika je unosan biznis. Oni to gledaju kao biznis. On je protiv, ali je dobio novac. I on je lažnjak. A mi se svi pokrvimo u kafanama, znate, oko pa ko će za koga da glasa. Najbolja varijanta je da s kim se krviš u kafani, da ne sediš sa njim. To je moj savjet, ja se toga držim. Znači, sediš sa ljudima koji ti odgovaraju. Nema potrebe ošte biti u ovim uslovima nervozan. Znači, iz ove loše situacije ne može još puno dugo vremena da ide gorac. Znači, mora doći do neke bolje situacije i mi se sad... Tu smo mi negde i zato sam ja ovako uvijek raspoložen kad se priča o tome, jer ja tu vidim kraj. A sad, oni koji su krali, oni već sad moraju da počnu da razmišljaju šta će. Bez obzira što se osjećaju moćnim, kad imaš mnogo novca koji nije tvoj, znači ti se osjećaš moćnim, sve ti je dostupno. Ali laganica ide neko vreme koje mi vidimo i eto. Znači, kolega Branko kad priča, on se malo unese u program. Ja to gledam otvorenih očiju i smeškam se na problematiku koja dolazi, zato što vidim rešenja. Eto, to je neki... Ali ne može rešenje dok ne bude bankrota, može se desi, kako rekao ste, do kraja ove godine. Svašta može da se desi. Kada nestane novog novca. Znači... A izgleda kao da nestaje. Znate, to je Miroslav, ono što mene brine, mislim, kao evropski problem. I uvođenje digitalnog novca. Znate, to sad nisam teo ni da potežem tu priču. Pa i bolje, u čemu je poenta? Znači, sve dok štamparija radi, sistem funkcioniše. Oni nas ucenjuju za taj novac, jer mi imamo ustupke koje treba da im dajemo. Dali smo, niko nije, je li neko reagovao za Kosovo? Niko nije reagovao. Znači, idemo dalje, ajmo dalje ustupke. Laž, ja ne gledam televiziju, tako da mnoge stvari mi nisu, znači uopšte ne gledam, imam televizor, gledam neki sport, gledam Jokića, gledam neki fudbal ponekad, gledam tu moju odbojku i tu se završava kraj. Mrzim da prozivam, ali evo, bio je miting povodom 25-godišnjice bombardovanja na Beograd od strane NATO pakta. I stvarno je bilo ledeno, to je baš hladan dan. Miting je bio uveče u 6 sati ispred ove zgrade Generalštaba. Bombardovane. Da. 700 ljudi se skupilo. Toliko Beograd interesuje. Ne mogu da grešim dušu, tu je bila Jovana Stojković, bili su iz Mi glas iz naroda, ovo drugo krilo, oni su bili tu i nikog drugog nisam video. A poenta je 700 ljudi. 700 ljudi. I onda se pitaš uopšte, a ne mogu ja to da kažem, to vi možete kažete kao gost. Pa šta je problem? Da. Problem je, inače je problem Beograd. Nama koji nismo iz Beograda, mi to gledamo. Znači, Beograd ništa ne interesuje. Ljudi interesuju tržni centri, gde će da uplati more na kredit, gde će da ide na planinu na kredit. Znači, to ljude interesuje. Malo su veća primanja nego malo dalje od Beograda i to njih interesuje i na takav način ljudi funkcionišu i ništa ih ne interesuje. Vreme koje dolazi će pokazati da nisu u pravu. Bojim se da će biti problema za Beograd. Ako se realizuje sve što ovi sa spolja žele da realizuju, znači malo zemlje, svoja sloboda, kućica, bašta, to će biti neka sloboda, 17. sprat, 3 dana nemaš vode, ti si pokojni. I ne radi lift. Ne radi lift, znači ti si pokojni.
Tako da to je neko, ali ne bi to se zanalo neke ružne teme. Pa nema veze, pa ljudi treba da se suoče s istinom, ružno, ne ružno, šta me briga kako će se suočava s istinom, da li će da bude raspoložen posle ovog intervjua ili raspoložen. Mi smo tu da im pružimo činjenice, vi ste dali statističke podatke koje niko do sada u mojim emisijama nije citirao, a to je bio samo deo podataka. To je delić, ja imam jako puno podataka, znači, ali ajde, ljudi ne volim da slušaju puno kad podacima, se mnogo uđe u cifre. Ali jednostavno mora im se nekad reći da znaju kako je stvarno stanje. Pa niko se ne upušta u kritiku nas. Znači, ako sam nešto loše pogrešno rekao, slagao, napadni me, slobodno me napadni. Ima nas, eto nas, 10-ak, pojavljujemo se, pričamo, ja sam prvi put ovde, ali me ima na TV Svetlu ili Mobi, ima me dosta, bilo me dosta i u vreme kad je bila ova kako se zvala, K-19, ne znam ni da li sme da se govori o tome. Pandemija. Znači, bilo me baš dosta tada i oni su nam tad zatvorili to neko naše TV Svetlo posle. Ja sam imao jedan intervju da sam pričao o sistemu eliminacije ljudi s polja. Znači, šta je njihov cilj krajnji ovde u Srbiji? Danas nema. Znači, to ovi što gledaju treba da znaju. Njihov krajnji cilj. Ja nisam iznao podatak, sad ću ga reći, to je isto moj podatak koji niko ne može da obori, mislim da ga Branko izneo, u periodu Vučićeve vlasti od 12. do 23. zaključno sa 31.12.23. u Srbiji je više umrlo nego što se rodilo 506.300 ljudi. Znači, 506.300 ljudi je više umrlo za 12 godina. Taj podatak danas je već star. Sad smo na 520.000, završen je mart. Znači, Vuče, to je demografija. To niko ne može da obori. Znači, to je užas. Zamislite, 506.000 nas je umrlo. Onda imam komentar, znači mogu da kažem. Pa kakve veze Vučić ima sa rađanjem dece? Da, znam. Pa zemlja će da ti objasni kakve veze Vučić ima. Uzmete ovog Lukašenka, Belorusiju. Znači, kupi stan, bračni par za $50.000. Kad dobije treće dete, ne duguje $50.000, duguje 25% manje, $36.000 duguje. Kad dobije četvrto dete, ne duguje ništa. Evo načina. Znači, evo načina da povećaš natalitet. To je jedna stvar. Znači, vi sad imate, evo ovde u Beogradu, imate ljude od 35, 6, 7 godina, momke neoženjene, devojke od 32 godine neudate. Pa kad ćeš da rađaš u 42. Pa ne možeš da rađaš u 42. Bioprotektori su naučno dokazano najbolji antistres harmonizatori i najbolja zaštita od svih vrsta zračenja. Više informacija na sajtu www.pokretisvetlo.com. Zašto neudat? Zašto neoženjen? Pa nema rešeno stambeno pitanje. Dok reši stambeno pitanje, prođeše godine. Momak od 42. Znaš kakav si momak od 42? Znači, to su jednostavno stvari koje su takve u praksi. A država ne nalazi načina da pomogne, ne želi. Ona pomaže strane investitore. S druge strane, zdravstvo nije to moj fah, ali jednostavno način na koji se ljudi leče je katastrofalan. Čekaš 2, 3, 5 godina da bi neku bitnu operaciju odradio, a ako ne platiš, znači nema operacije. Eto, zašto je kriv? Pa režim je kriv za sve. Svaki režim je kriv za stanje u zemlji. Tako da, eto, to su te neke anomalije u društvu i da bi, kako se zove, tog bota koji želi da napiše ne pravi vam Vučić decu, znači da mu odmah kažem da je kriv za to što ih nema. Miroslave, meni ostaje da vam se zaista od srca zahvalim što ste došli, izdvojili vreme i bili gost kod mene u emisiji. Meni je izuzetno drago što sam bio gost kod Vuka Rosanića, zbog koga sam u mladosti imao problema. Sve su ga devojke volele, verujte mi. Pa dobro, znate šta? Sad me više vole ove što su, mislim i dalje me vole ove što su pretekle, što još nisu se kaže jednom nogom. Pa ne, dobro. Tako. Nećemo tako, to je kako se zove, neka generacija koja je malo mlađa od mene, ali žao mi je što ste imali probleme
zbog mene, ali šta da vam radim? To je život. Miroslav, to je život. Ja sam imao tamo problem neki zbog nekog drugog, ko zna koji sam. Da. Ali, zaista, hvala vam što ste stvarno na jedan upućen i vrlo razuman način objasnili kako funkcioniše trenutno ekonomija u Srbiji. Ništa od ovoga što ste ispričali ne pruža nadu, jedino što pruža nadu, moram to da vam kažem, jedino što pruža nadu što postoje ljudi koji gledaju ovaj kanal, koji se bave time poslovno kao što se vi bavite, koji su politički aktivisti, ljude koje ne napušta nada. Dakle, meni su nada ljudi koje nada ne napušta za promenama na bolje. Jedino to. A ovako, kad gledam statistiku, to budi Bog zna. Znači, nema potrebe ni za kakvu nervozu. Novac je samo promenio vlasnika. Znači, iz državne kase otišao u privatne džepove. Mi ćemo to naći, tako da vratit ćemo mi taj novac. Može. Poštovani gledalci, bio je to Miroslav Paravinja, par excellence ekonomista, nadam se da će i on naći vremena da bude ponovo gost u našoj emisiji za 2-3 meseca, da ono što se kaže vidimo koje je prolazno vreme i do tada naravno da biste gledali ovakve goste, zapratite nas, lajkujte nas, mi vas ovde svi volimo, na kraju krajeva radimo ovo zbog vas i želimo to da znate, čuvajte se, čuvajte, do sledeće emisije, ćao. Hvala, prijatno.